Dobri, ajmo ovako da se posjetimo. Život nas nema. Život nas prilagođava da bi ne bi imao snage. Čekaj, da li znaš da ako 500 godina su živjeli dinosaurusi i onda je pao crvetačina? Netačno. Pa šta ti misliš? Da sam ja promućuran, a? Da li nekada znaš da sam ja bio promućuran? Ne baš. Sad ćemo to da mi pomožemo. Sjećaš se kad sam ja svirao metalu, ako je on živo pesmu? Pogledaj ovo. Ha, nema ništa gore. Wow, dobar video. Hoćeš li malo da džuskamo tu pesmu da bi pustili? Ne, Dobi, ne, nisam ti ja rekao. Ali sad ti malo nešto da radim. Znaš, moja malo da pogledam šta ovdje ima drugorišu. Manica, neću više da se igram s tobom. Šećeru. Hej, pa gdje ćeš ti? Pa ne mogu ja sam ovdje. Dođi ja te kaljoperi. Joj, kako su mu ove mokre noge da bi se bar osušio. Ajde. Egocentrik. Znači, nikad ne bi u životu više našao te glupe stvari. Molim te, to je jedina stvar što ja kažem, Harry. Da, ako si čista mira, Harry, ne moramo to popraviti. Znam, Rone, to neće biti lako danas. Možda i hoće. Ako baš ti to hoćeš, hvala. I ako se čak ljuti, Dobi. Ja baš znam da imam pravila u mom stredništu. A kako to misliš? Da li ćemo imati posla? Ne, Dobi, nećemo imati posla. Ti si kućni viljenjak i ne moraš da pomađiš kako si sam. Dobro, neka bude sve okej. Neka bude sve okej u tvoj pakao! Ne mogu da vidim tvojim očima, jesi lud tako. Znači ja ću doći ovdje da malo uništim glavu, ja, znaš, vidiš. Pogledaš. E pa ja ću se tako desiti kad me ti varaš. To se meni desilo već jednom. Ako ste vi moji prijatelji, onda znači da moramo da padnemo negde na suviše strane. Ne, to je na posljednjem mjestu. Rone, da li znaš nešto o tebi? Znam bolje. Ako si već čuo ovdje, morat ćemo da prilašimo šanse. Da uskačemo u čubu! Ne, ne sad. A, vidi me. Brim, sa sviđi. A vidi, ja volim da se truckam. Vidi. Siđi odmah! Gledu. Sad ću malo da puštam ovu muziku. Ko zna? Klupa mrežica. U redu, ako smo se lijepo uvrdili, hajmo u šetnju. Ne pevaj! Čuti, Dobi! Čuti! Sedi ovdje i opuštaj se. Hajde u pokret. Nikad nisam vjerovala da ću imati ovakav dan. Dobi. Ne. Šta ne? Ti moraš da budeš normalan. Da, ja uvijek znam gdje ja uvijek moram da budem promućuran. Sjećaš se? Sad ću ovdje malo da parkiram i da malo da vidim šta ima ovdje. Ajde uđi da vidim što imaš ovdje novo. Ja kad sam bio ovdje, tamo je bilo jako hladno. Pa sam obukao ovdje okruglu kapuljaču, pa sam nikada morao da se rasprehladim. Pa je toliko hladno da bi se otopio i nešto što je ni trebalo. Znaš, uvijek bi imao pravila da si ti Dobi. Dobro. Ako ti baš hoćeš, imat ću i pravila, Harry. Dobi, slušaj me više. Dobro. Neka se svi smirite. Krenut ćemo u pokret šta novo ima. U slepu ima prazno, a čak šta je ovo u putici? Piše, Rone, ne smiješ da uđeš.
zauzeto je. Ko je zašto je zauzeto pa znao kako se desi ovdje? Ma ne, ništa, ništa, ništa. Dobi smiri se odma. Alina! Evo ti vode da se ne prehladiš, to je, znači, to je jako važno. Baš to ukusno. Da, neka bi ja uskočio u taj anđelo. Ne, ne ćeš. Uj, kuskali grožđa. Ima si pravila da ti znaš šta je lepo. Ali ako sam uspela da radim pravila svaka ti čast, sad moramo da idemo. A pa moramo u močvaru. Ne, ne ti u močvaru. Moramo da šetamo. Oj, oj, kako mi dolazi život u budućnosti. Okej, okay. Ja ću se praviti kao da nisam Ron, nisam Turone. Šta je bilo, Ron? Ne pitaj me, neću da budem okej što si me pitao. Ja sam ti mislio da li je nešto što je crvotočina. Ma ne, šalili smo se samo. Ne, to je bila nada da se osjetiš, Ron. Da, znam, ali uvijek znam da ne očem ovdje neki pankur. Pankur. Ne, ne mogu ja sam, pogledaj. Ja uvek moram da radim sam, ali ne smijem ja, ne smijem samo ja, jer ću i me neće to niko vidjeti. Hop, hop, au. Pa što ti pao, izgleda da ti da onaj, onaj, ako sad, znači sad ću ja ti dam onaj zavoj, ne, sve je okej, okay, sve je okej. Okay. Ajde samo se ti tu druži u školi pa će biti sjajno. Dobro. Znači, ajde malo da se igram u sobi da su slavili rođendan. A pa čovječe, da li ima išta gore? Mislim, nema ima išta gore, ali idi slobodno gore. Da se slobodno odsedimo. Da, ali nikako ne bi. To sam samo ja i bio neki drug koji mi je platio. Ne, ne može tebi. Mori nekom drugom. Da, znam, ali uvijek mori da pošliješ pravila. Na sljedeću stranu. Okej. Okay. Da li mogu ovdje da uđem? Šta su ovdje? Ne, ne, tu živa Sliterinci. Ali ja ću biti Sliterinac. Ne tamo. Vipi, o, pogledaj moj eksperiment. A, ne, da drobi, umrećeš. A, znam. Ok, znači, da budi miran. Znači, budi miran i još 2 sata i gotove škole. Znači, slušaj, Hermiona će doći. Ne, neće doći za 2 minuta, nego za 5 sati. Pa, znači, ne biram ja. Ti si birao i dosta. Nećeš kodići s hotelima jer smo mi kogoljci, znaš. Kogoljci uvek moraju da pomožu drugima. O, kako je lepo, kako je gore živeti ovdje. Okej, okay. Sad čine... Još li neko me zove? Opet ti! Ha. E, he. I ti si moli mali?
Slušaj me, ti nikad nisi blizu ovoga. Moramo da ti iščepamo iz ove ruke i nećemo biti sami. A fuj! A fuj! Dobi, smiri se. A fuj, kako si pustio govana! Znači nikad neće da prede ni po kome! Malfoy, znači slušaj me, moramo da se vidimo. Ne želim ti odolim tvoje ime. Ja sam ti 100% zabranio da ne moraš da budeš sam. Ti si kažnjen. Ne moramo da se vidimo. To je tebi tvoja kazna. Vidimo se. Budalo smrdljivi. O, je li ovo moja sobica? Ne, definitivno. Wow, je li ovo nešto kad je nešto pokvareno? Ne, nije ništa. To je samo bila raketa. Raketa oko 1996. godine. Možda ne. Da, znao sam da je uvijek raketa sletela ovamo. Ali se lansirala ovdje. Dobro, ako ćemo ti i pomoći, ti i tvoji ljudi treba da pomože drugima. A kako to? Moraju da stalno rade ono što i ti. Znao sam da uvijek treba da radim nešto drugo, ali zamisli. Moje magije uvijek razumu nešto. Dobro. Ako ti baš hoćeš hrani... Dobri, smiri se! Jako mi se sad više spava. Si čula što ga priča? Jako moj da se spava. Ne. U redu, sad se odmah vrati na spavanje pa ćemo ti onda. Hej, vidi, ja sam naučio novi pokret, vidi. Vidi, skračio sam se zvaru sa stepenice, pogledalo. To ne smiješ nikada. Ma da, sad ti da budemo ovdje za... Znači, ja ću biti ovdje u kopčiku. Ček, samo da ti ja zatvorim. Gušim se! Ka? U redu, okej, izvini. Okej, tebi ćemo da te ostavimo. Ne, nije tebe za tebe, Harry, nego je za trolove. Reci mi zašto je ovo bilo jako iškrantino. Idi i reci roditelju. Okej, zamišljam šta će meni da bude. Znači sad idi ovdje i budi miran. Sad moramo zajedno, a ti dobi ostaješ. Tvoj tata, ovaj Hagrid treba da se čuvaju. Da, znam! Nikada bi ne bi opraštao ljude bez ikakvog problema. U redu, hajde sa mnom. Ojoj, život nas ne... Čuti! Čekaj, jel ja to vidim daleki put od terena? Rone, mislim da ja ovdje nisam jedini, 100%. 100% je tamo, sigurno. Hajde, uđi. Rone, pazi. Oh. Okej, ja ću biti okej. U redu, ajde. Ajde, Rone, uskoči. Bravo. Šta sad? Tako je. Sad uđi u ovaj petalni krug. Šta? Uđi u ovaj petalni krug.
Ok, sad ću malo da odim. Šta si me tako čekala tako dugo da vidimo da li ima šta i ima nešto u šumi? Ne znam da li je tu negdje bio, ali ovdje su neke puno bundeveš ovdje. Još neka ovdje strašilo odavde. Neću to sigurno da vidim više, ali meni nije jasno šta mi se ovdje desilo. Šta je sa ovim glupim malim močvarama? Jako to mi najviše mrzim. Klenje, znači klenje što je on ako napravio. Sam mi treba malo nešto da dalje malo vodice. Tako je. Dobro, okej. Već sam zalivala puno vode. Sad ću malo ovdje malo da pređem mostić. Čekaj. Ajde, diži se cveću. A, pao sam. Au. Imaš ti šanse da skučiš. Malo i evo ga. Ko je bacio ovdje bananu i šargarepicu ovdje? Mislim, te neko bacio. Ko je to? Dobi! Dobi, jesi ti to vraćao ovdje? Dolazi ovamo. Možda bi malo mogli da uradimo nešto pari. Da, Rone, izgleda nešto često. I ko će da sruši ovaj most ovdje? Da bi prešao put. Ba, ne mogu ja sigurno. Okay. Sad ću da vidim šta ovdje ima. Još jedan močvara. Skoči ti ljudi, skoči i ti u redu. Čak šta je u ovom kočeku bilo? Ok, ništa u redu. To su samo bila neka cveće ili tako neka trava. Skočite. Čekaj malo, jel ovo je sedam put? Da. Hej, Ari, stani, gde ćeš? Ma ovdje sam bre, šta ti je ovdje? U kojoj ovoj prepreci treba da se penjem ovdje? Smotanka! Hajmo sad da se vratimo. Mislim, šta ako hoćemo li da se vraćamo kući? Ne baš, ali treba da izađemo iz ove kući. Ok, sad ćemo mi da se vratimo. Rone, Hermiona, hvala što ste se vratili ovdje. Ja! Sad ćemo malo da se vratimo u Leki Kaldron. Imam svoju sobicu. Okay. Sad ću malo da se obučem. Hej, nije ja! Rija! Ok, moram ja malo da se obučem. Sad si se obukao. Vojno, hoćeš ti? Ok. Ok. Ja sam se jako obukao u pijamu. A, meni je hladno. Ok. A, ne, tu sam moram sada izađem. Vidimo se. Vidimo se. Sad ćemo da se vidimo. Ćao! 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 E, ko je vidio mene u svojoj pizami?
dobri opetiti ovde. Ma neka hvala! Pjom, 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 pjom. U redu, samo moramo da idemo. I samo nemoj da mi praviš ovde neke budalaštine ili haos neki. Dobro. Gledat ću muzike sam. I najjače metalne muzike. Ok, znači sad ti je dobrodošao ovdje u tvojoj kućici, šatorici, da bude ono što ti misliš. Ok, sad ću malo da svira. M, E, T, A, L, E, zvutik. Uuu, ovo je pesma lagana. Lepo je. Pojača mi muziku, jel tako? Ovo nije trebalo da se desi. Puštaš mi metal, pa daj pusti neki relax muziku. Ma ne, ja volim metal. Pusti mi neku lepu muziku. Ja volim metal. Gas. Sad, ajde na spavanje. Neću više na spavanje! Ti si lud i moram na spa. Ko je lud? Ko je lud? Pa, čuti i spavanje. Otela sam prijevače veta. Što se tebi desilo? Hoće mi sad staj nešto od problema? Da, ne bi se ništa desilo tome. A da, uvek moramo praviti nešto drugo. Kao recimo, ništa drugo.